U Mladenovačkoj svečanoj sali dr. Elsie Inglis održana je promocija knjige Dušom i frulom Dobrivoje Todorović, autorke doktora Mirjane Zakić, šefa katedre i redovnog profesora za užu naučnu oblast etnomuzikologije na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Knjiga je posvećena muzičkom stvaralaštvu frulaša Dobrivoja Todorovića Doce. Reč je o najpoznatijem samoukom frulašu u Srbiji posle Save Jeremića, koji se smatra njegovim naslednikom. Dobrivoje Todorović rođen je 1934. u Vlaškoj, živeo i radio u Beogradu od 1967. do 1996. kad je sa suprugom otišao u penziju i vratio se u svoju rodnu Vlašku. Za 4 decenije, koliko je nastupao na javnoj sceni, sačuvano je 147 njegovih snimaka u fonoteci Radio Televizije Srbije. Snimio je i 7 ploča. Za svoju ploču Frula i dvojnice dobio je međunarodnu nagradu u Kanu. Njegova muzika izvodi se i u filmu, a među najpoznatijima su Seobe i Vuk Karadžić. Nastupao je sa orkestrima Vlastimira Pavlovića, Carevca, Radojke i Tina Živkovića, Rada Jašarevića, Bokija Miloševića, Žarka Josipovića Škule, Žarka Milanovića, Branka Belobrka, Ljubiše Pavkovića, Branimira Đokića i drugih. Pored brojnih nagrada Zlatnog mikrofona 1964. dobio je od Fakulteta muzičkih umetnosti i nagradu za životno delo. Čikedoco, rekao bi večeras je bila interpretacija kao u najlepšim i najmlađim danima. Puna je lana i puna je energije. Jeste, nisam se nadao. Ja sam to mislio, to će biti onako jednostavno samo. Međutim, ovo je stvarno za svaku pohvalu. Hvala vam stvarno, Bog me neka prati. Postoji neka pravda u životu, to da znaš. Hvala vam stvarno, ljudi moji, nek vam Bog vrati, a ja ako mogu, vrlo rado hoću. Čikedoco, moram i to da vas pitam. Sad, u ovim godinama, koliko potrošite energije i vremena, a vidimo da odlično svirate bez greške? Pa, jeste, imam godinama, ja sam počeo od osam godina da svirućem. To je sreća tela, što majka pruži, to niko ne može. Majka jedno večer, bilo mi 8 godina, kad sam imao. Majka dođe, čuvala stoku i, Dobrivoje, nešto sam ti našla, našla sam ti svirajčicu, mi zvali svirajka. Svirajčicu kod nekog Čika Savine kući u Blatu i iznese jednu ovako malo prolišću. I on danas i pokazali mi odmah jednu pesmu, a i ona je bila muzikalna. I tako je to krenulo. I odmah sam počeo i posle za kratko vreme išao sam u Radio Beograd. Prešao sam sve stanice i sve države ovde u Evropi, ko zna koliko puta. I hvala, stvarno, ne znam više kome da se zahvalim. Ali sam se i trudio da ja ne grešim. Jeste, ako nešto loše, ja ovde čujem, ovde pustim. Nije važno, ako ti grešiš, to je tvoja greška. A neću ja to da primim na sebi. Ovde smo nešto večeras mi saznali, da ste bili telegrafista u vojsci. Koliko je to pomoglo? Radio telegrafista, bio sam u Hrvatskim Karlovcima 2 godine pune. I bio sam, imao sam nagrade i pohvale. Proveo sam se u vojski kao bolje nego u civilcu. A to značilo u ovom muzičkom pogledu dosta? Kako da ne. Iz vojske imam mnogo, mnogo uspomena. Ostalo mi za jedno lepo sećanje vojska. Premda neki mrzu, ali ja sam prošao ljudsk 2 godine pune. Profesor Mirjana Zakić, rekao bi, autor je ovog trajnog, večnog zapisa o stvaralaštvu Dobrivoja Todorovića Doce. Evo, iz prve ruke, kako je knjiga nastajala, kako se radilo na prikupljenju građe? Pa, da vam kažem, znači, knjiga je nastajala spontano, prirodnim putem. Mi Docu znamo, etnomuzikolozi, od zaista ranije, ali ono što je intenzivno bilo, to je bilo, znači, terensko istraživanje od 2010. do 2014. godine,
kada smo znači često boravili u stvari u njegovoj kući, u njegovom porodičnom domu i kada nam je on ispisivao, moram da kažem na taj način, čak i stranice ove knjige. Znači bez njega ove knjige ne bi bilo. To iskustvo jedno životno i kao muzičara i kao čoveka potpunosti, to je nešto što je ohrabrivalo i vodilo mene, jel, kao autorku, da u stvari sa velikim ponosom i sa velikim zadovoljstvom, sa velikom ljubavlju ispišem stranice ove knjige. Pretpostavljam, posle tog dugotrajnog iskustva na prikupljenju materijala, da je ovo na neki način možda predstavljalo i putokaz za vaše studente. Kako da ne? Znate šta, naši studenti apsolutno slušaju. Videli ste znači, da knjiga posjeduje i audio, jel? Odnosno zvučni materijal. Naši studenti to slušaju, oni sviraju, te iste melodije prenose i ono što im mnogo pomaže, to je u stvari Dobrivoje docen govor o tim melodijama, o tome kako je on shvatao, razumevao te melodije, kako ih je interpretirao i šta je on sa njima naknadno radio. Ja moram da kažem da sam birao oca, ne bih mogao bolje da izađem. Moj otac mi je predao i njegovu moral i njegov talent. I sve što se u mojem životu dešavalo, dešavalo se jedan koji sam izgledio od njega. Ja sam moram da kažem, i moja majka je tu, jedan veliki saradnik mojem ocu i velika podrška kroz ceo njegov život. I je rekao, branila ga je od drugih koji nisu možda to shvatili ili razumeli određenim trenucima. Oče, najdragi, hvala ti. Mnogo što si mi dao jednu Božju stvar, što sam može Bog da da. I što si mi otvorio život u jednom potpuno novom svetu.